A povodom 20 godina postojanja Turističke organizacije Vojvodine u toku su brojne manifestacije kao i nagradna putovanja za sve zainteresovane. Šta se sve na tim putovanjima može videti, koji su glavni turistički aduti Severne pokrajine? O tome razgovaram sa direktorkom Turističke organizacije Vojvodine, Natašom Pavlović. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovog jutra. Dobro jutro, bolje vas našli. Pozdravljam sve gledaoce jutra. E, dobro. Dakle, šta se, na koji način se obeležava ovaj jubilej? Dakle, turistička organizacija u oktobru praktično je zvanično počela da radi 2003. godine. Evo, ovaj dvodecenijski jubilej obeležavamo tako što smo praktično pratiocima na našim društvenim mrežama podelili brojna zanimljiva putovanja u saradnji sa lokalnim turističkim organizacijama, kojih u Vojvodini ima 37 od 45 gradova i opština. Vidimo da su utisci izuzetno pozitivni, da su naši pratioci na društvenim mrežama, pre svega na Instagram profilu vojvodina.travel, su ispratili ovu nagradu i pričali su da su se zaista lepo proveli u Vojvodini. Ja uvek volim da kažem da Vojvodin ima za svakoga po nešto. Dakle, u prethodnih nekoliko godina je i vaša kuća bila naš verni pratilac na putovanjima koje smo organizovali pre svega za medije. Tu su bile Zima na salašima, zatim Vojvođanska prolećna rapsodija, Velika panonska avantura, Duša vojvođanske jeseni, gde smo prikazivali manastire, čarde, salaše i mnoge druge znamenitosti koje su sada i upakovani u turističke proizvode, što nam je izuzetno veliko zadovoljstvo. Brojne kampanje su urađene. Ovo je i postiglo ovakav vid promocije, nam je zapravo i obezbedio ovaj rekordan porast turista u prethodnoj godini, koji je na nivou cele naše države bio izuzetno značajan. Dakle, prešli smo rezultate iz 2019. godine u toku prethodne, a ono što nas svakako očekuje u narednom periodu jeste da ćemo za sve one i koji posete infocentar Turističke organizacije Vojvodine, koji je otvoren u saradnji sa pokrajinskom vladom 2019. godine i u koji svraća veliki broj turista iz zemlje i regiona, ali i sa onih tržišta gde se predstavljamo, moram da kažem da smo mi za ovih 20 godina koliko postojimo izuzetno ponosni da imamo da pokažemo, a to pokazuje i zvanična statistika, za prvih 6 meseci je zabeležen značajan porast turista. Ostvareno je oko blizu 900.000 noćenja. Posebno kada pričamo o stranim turistima, to je u prvih 6 meseci zabeleženo. Čekamo druge rezultate, a ono što nas u narednom periodu očekuje, osim što smo podržavali pre svega turističku privredu koja je okosnica razvoja turizma, dakle, Turistička organizacija Vojvodine je učestvovala u brojnim projektima prekogranične saradnje. Unapređivali smo kulturnu ponudu Srema, unapređivali smo Potisje, jer Tisa je isto tako internacionalna reka. Sada smo završili sa projektom dodelu grantova preduzećima iz Zapadno-Bačkog okruga, koja se odnosi na napređenje turističke ponude Dunava, a očekuje nas i jedna manifestacija u čast naših vinara. Tako da mislim da smo za sve ukuse i za svakog turistu prilagodili svoju turističku ponudu. Još nam samo kažete kako građani mogu da se priključe Fruškogorskoj vinskoj šetnji. Dakle, Fruškogorska vinska šetnja uz podršku pokrajinske vlade, Ministarstva turizma i omladine i Udruženja Srem Fruška Gora u Irigu počinje sutra. Od 11 časova kreću prve grupe sa Ribarskog trga u Irigu. Ovo je prva manifestacija koja će na trasi dugoj 7,6 km. Osim degustacije na 4 punkta 10 vrhunskih vinarija, posetioci će imati priliku da uživaju u bogatom i raznovrsnom muzičkom programu i takođe na Welcome Desku će dobiti svoje startne pakete, rekvizite, pošto su najavili lepo vreme za sutra. Mi smo pripremili sve, dobijaju čašu,
našu u startnom paketu, tako da ih čekamo sutra u Irigu od 11 sati i obećavam vam dobar provod, samo je potrebno da ponesete svoje dobro raspoloženje. Da. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas.